ne prihvata kritike kako treba. Prva debata odigrala se sinoć tokom ljubavne elitovizije. Jedan od članova žirija, Kija Kockar, nije preterano blagonaklono gledala na vezu Anelije Ahmić i Marka Janjuševića Janjoša, svog nekadašnjeg cimera. Ti znaš da ja znam kako je biti na bini posle takvih dešavanja. Pesma leči najviše dušu. Nemoj da bežiš od pesme i od muzike. Svakako Aneli prvi put vidim u životu. Bila je dobra, nije nigde pogrešila. Što se tiče pevanja, meni je bilo sasvim okej. Okay. Lepa je pesma i sa ukusom je izabrana. S obzirom na sve, rekla je Kija. To je malo komplikovana situacija. Na papiru nisam udata, verski sam udata, rekla je Aneli. Reći ću kako stvarno mislim i kako većina ljudi misli na Balkanu sada. Da li si venčan ili u braku, 90% ljudi su se venčali i u braku. A varaju, rekao je Janjoš. Videli smo u Zadruzi jedan, dobacila je Kija. Ona je žena koja je ostavljena i prevarena, kada bi svi išli tražili da se razvode, a da bi im se jave emocije prema nekom drugom, ne znam kako bih to opisao. Sada ti nekome treba da kažeš ko ti se sviđa, da kažeš ne možemo da se poljubimo dok se ne razvedemo, rekao je Janjoš. Nakon takmičenja Janjoš nije imao pohvalne reči za nekadašnju cimerku, što je i potvrdio u razgovoru sa Aneli. Kija Kockar priča da je razveden. Ko nije razveden? Pljuvao sam je non stop šta je radila, jer su najnerealnije pobednice mama i čerka. Zato kad kažeš istinu, neko će reći da ti lažeš. Bila je sa Filipom, a glumila prevarenu ženu, nego čovjek nije hteo da prizna šta je čoveče sa tobom i dalje ne možeš da preboliš slobu, rekao je Janjoš dok je ležao u rehabu sa Ahmićevom. Interesantno je da je bivši košarkaš ovo mogao da joj kaže samo par sati ranije u lice, međutim možda je imao tremu pred kamerama pa se malo zaboravio. Kristina se povodom ovih optužbi i vređanja još uvijek nije oglasila putem društvenih mreža.